Kao i svake godine, za prvomajske praznike par dana je neradno, budući da je u pitanju državni praznik. 1. maj je ponedeljak, 2. utorak, a mogu da se spoje sa vikendom koji im prethodi. Pitali smo Milanovčane kakve planove imaju za predstojeći praznik, kako se on slavio nekad, a kako sad. Slavite li 1. maj, kako se to danas slavi, kako je bilo nekad? Uobičajno, kao svake godine, u krugu porodice i to je to. Prvomajski uranak? Ne. Mene je 1. maj stalno, svaki dan. Prvomajski uranak? Pa, stari sam, rani sam, išao sad. Dečica, spremaju li vatru? Da, obavezno, oni idu na uranak. Kako je bilo to nekada? A nekada to u selo, pa velika vatra, pa okupimo se, pa igramo, pa... Veselo. Veselo, celu noć, pijanka. A možete nam reći kako je to bilo nekada? Kako je bilo mnogo drugačije nego sad. Mnogo bilo lepše. Je se više slavilo? Više ljudi je bilo? Više, više. Omladina više. Izlazila i sad, ali izlazila i onda. Nikako to, komunističke praznike slavo.